Imaju očarava. Oni se gledaju kao ti, ne trebaš s njima da pričaš. Što ne treba pričaš? Što, bre, potružim se sa svima. Ona u tebe, što opet ne pričaš? Pa normalno. Ti nećeš. Ja, ne planiraš, tako je. Šta onda, bre? Šta za treba, devojci ne daš da jede, da ne pomogneš, da ne pričaš kad stoji. Da sama da ispatiraš, pričaš s njom šta te boli dupe. Možeš da se smeješ. Ti još treba da ustaneš da prokomentarišeš ti. Još treba da prokomentarišeš ti. Brate, ako bude prilike, reći ću. Da, da. Nije, brate, evo čovjek je u pravu. Čovjek je u pravu. Nije, brate, pa pravite mi priče, brate. Ne, slažem se ja. Brate, on kaže, brate, da nema poverenja u mene, ne bi me pustilo ovdje da dođem. Prvo to, prva stvar. Ti, brate, ali da li ti kad potentiraš, pričaš... Ma bolje prekide dok je zajedno. Ma neću da, sad ću se namjer, ne još više druži da ju poznam. Imaš nešto napolje. Ma bre, bunjo, ne zanima me. Ništa ne radiš, nisam, ja svaki put sam rekao ništa nisam radio. Ali pravite mi priču vi, brate. Evo ja ću da čutim, a vidjet ćeš dok će to dođe kad te ovi debili nameste. Ma ne može mene namesti kad ja neću, brate. Napoj, levo, desno. Ma nek pišu, ali ja neću, brate. Ja znam da ništa nisi uradio. Ali ja neću ništa da uradim i nisam naravno, ništa uradio. Nisam ja ni rekao. Ja prema ali tome, ti kažem, što se ja ne bi družio? Da se ti opravdaš Milici. Ma nema ja potrebe, druže. A nemaš ni za šta, ja se slažem da nemaš za šta. Nisam ja rekao, ja ni jedno moje izlaganje nisam rekao da si ti bilo što uradio, da si potencijal. Ali da li ti kao ide, brate, negde u lošu? Ne, rekao sam, ide u pogrešnom smeru, ljudi će da počnu ti namještaju svaki pogled. Kao prošlo.